financija, kako se tako kažemo, noći. Ko još nam nije rekao, malo bi da podelim neke svoje sebe. Ima puno Sve nekako slično, da. Negde da se opuštimo, znači da su to igre negde koje zavisi od što nas negde provociraju, da, i od negde takmičenje među drugarima, da negde se sližavamo sa drugima, to je isto takođe važno, što negde nas prosto imamo potrebu da se nekim dijelimo tu igru, da li je to u paru ili u grupi dece, tako da to smo sve sad bi volili jednu igru zajedno da odigramo. Ono se zove igra suprotnosti. Da, ja ću da vas zamolim sada da ustanete svi. Ova igra suprotnosti ima svoja pravila, a pravila su baš suprotna. Znači, vi ćete sada da šetate ovdje po ovom putu. Kad ja kažem stani, vi ćete da hodate. Kad ja kažem hodaj, vi ćete stati. Kad kažem čučni, vi skočite. Kad kažem skoči, vi čučnite. Kad kažem, dobro, ne tako. Dobro. Sad idemo polako. Stani,